Neko ko dođe jedan đole pa ju uvrijedi, neko ko sjedne i zaplače se. Znaš, ne uzvraća, ne nisko ne udara, nije bezobrazan, nego sjedne djevojka i plače. Ja sam nju takvom doživio. Nekom onako tako dobrom... Tako si me doživio, tako ranjivo. Sam bila, ovako si me napravio, to je to. Dobro, ja volio dobra rečenica. Da kažem svoje mišljenje. Da, jeste, jeste. Volio, pa ja ju napravio takvom. Pa ona, ja ju molio da ne bude takva, da ne tuče, da ne vrijeđa, da ne znam šta. U samom početku, kad je ljubav najviše cvjetala, a ona meni govorila, dobro, dobro, neću, i ja odem napolje, a ona ode da skoči s nekom stupačke nogama na glavu. A ja ju molio, nemoj radi to, a tad ljubav najviše cvjetala, ja ju tad gledo. Pričaj ti o svom skakanju na glavu. Joj, razbit ću ovu tegu. Zora, hajde da ćemo u zonu. Ovo mi moći prvo, mi će razvaliti ovu tegu u glavu. Ja bih voljela. Otvorit ću u glavu korajku. Zara, možda saslušaš Zoru, molim te. Nema niko. Volio bih da me on sasluša, mislim, uzavu gdje da pričam, ako će on pričati tamo na svoju temu. Ne, Ivana, pričaju svi za stolom ovdje. Svi na svoju polemiku, tematiku, temu. Hajde da ne čujem sam sebe, da nema niko živ koncentraciju. Svakako sam mislio reći ovo i sa strane, za reklamama. Zola, ti si grlac. Neko sam... Sačekaj, Dija, molim te, skip. E, ljudi! Znači, prvog ću da kaznim ko progovori. Prestani ti, izvoli, Zola. Stvarno sam neko ko od početka je maksimalno stavio uz njih, prvenstveno uz Filipa, jer mi je on ovdje najbliži i svi znaju da mi je on i najbolji prijatelj i sve. U posljednje vrijeme, ovo sve što se dešava između njih dvoje, ja sam imao priliku da pričam s njim i da vodim neku komunikaciju gdje sam po prvi put vidio čovjeka za kog sam se u nekim momentima iskreno zabrinuo. I to sam njemu rekao. Nisam mogao da vjerujem u kakve se faze on dovodi, nebitno uopšte ko je kriv. Da li ona više kriva, da li on više kriv, ko je koga tu zajebu, ko je kome rekao ovakvu ili onakvu riječ. Ono što sam ja vidio s njegove strane jeste mene dovelo u tu situaciju da ja njemu kažem, brate, treba da se riješiš ovog odnosa ako želiš kad izađeš odavde da tvoji majka, otac, Bruno, sestra da te vide zdravog i normalnog, a ne psihički poremećenog. Isto tako smatram i za nju. Sad ovo ne pričam sad nešto što sam ja pristrasan prema njemu i što mi je on ovdje najbolji prijatelj i što ga gotivim najviše, pa sad nešto nju da omalovažavam. Ja smatram da ovo više ne vodi ničemu, ovo što se dešava između njih dvoje. Koliko god emocija ta bila između njih, ja garantujem da Filip Car voli Dalilu. Isto tako mislim da i ona njega voli. Ali ovo što se dešava između njih dvoje, za mene definitivno je prešlo sve moguće granice. I smatram, koliko god njemu bilo teško, koliko se god on loše osjeća, nema hvatanja za bilo kakvu ruku, nema bilo kakve preterane komunikacije, nema bilo kakve priče o nekoj prošlosti, šta je moglo biti, šta se dešavalo, sve to. Ja njega razumijem da je njemu teško, znam, bio sam milion puta u takvoj situaciji. Ali što god više sebe dovodiš u tu situaciju, da ti nju dodirniš za ruku, da uradiš ovu, da uradiš onu, sve ti je teže i teže. I zbog tog se dovodiš sad u ovu situaciju da ti je jako teško pričati o tom. Ja te poznajem i znam da si neko ko... Kome nije baš lako da ustane i da kaže, e, zaista ja ovu ženu volim, ali to je jasno. Ja zaista mislim, nema veze što mi je on prijatelj, ja mislim da u ovom momentu on više voli nju možda nego ona njega. Što je možda i gore s njegove strane. Možda bi bilo bolje da i on nju možda malo manje voli, da bi imali taj neki odnos. A vi ste bolesti previše... kolektivno, svi. Čast izuzetcima. Što ona kaže da sam ja bolesna, što sam izuzetcima. Svoje mišljenje. Zašto sam ja bolestan? A eto, zato što ste bolesni. Ali to je moje mišljenje. Bolesni ste, ako vi nazivate to voljenjem, da mene neko kaže takve reči i da vi ustanete i kažete da mene neko više voli, da, Dalila, ali nema veze i ti njega dovedeš u neku situaciju u kojoj on radi nešto nenormalno. Ma dobro, vaš je problem što vi uvijek za njega nađete opravdanje, onda kažete da bi izbalansirali. Ne, ja sam upravo pričao objektivno, ne znam da li me bilo ko čuo. Ja sam pričao objektivno i uopšte se nisam trudio da budem na njegovoj strani. Vi generalno smatrate da sam uvijek ja kriva. Ne, ja nisam uopšte rekao da si ti kriva, Dalila, uopšte nije bitno jesi ti više kriva ili on kriv. Ja smatram definitivno da Filipu Caru više ne treba taj odnos, da ga kanal i da momak tonije sve dublje i dublje i da će na kraju kad izađe iz ove kuće izaći nenormalan i može završiti u ludnic i neće dočekat njegov ga neće dočekat onako kako ti želi. Ivana, ti si vidjela i u klipu. To je moje mišljenje. To je moje mišljenje. Isto tako smatram. Pa malo je palo da završim. Isto molim te. Bravo, Mićo. Ama čovjek, ja sam ovog čovjeka vidio neko jutro čovjeku, nije dobro. Kako ludnica muva se utorkom, nemojte meni te priče. Te vaše balade za gledalce ispod rema. Joj, Mićo, Mićo, ja znam da ti imaš snage, druže, nenormalno. Meni ne, ja pusti, molim te. Ispod rema balade. Ali pričaš, kogod da priča, ti pričaš, druže. Mi smo izrezani, smo cvali. Kako je to veze ima? Nemamo snage. Ja razumiješ, ja ću doći u napad.
vlast. Zola, je li moguće da razum pobedi emociju ili njihovo? Konstantno, jeste emocija njihova, ne osporava se. Ja tu uopšte nisam uspio da osporim. Naravno da postoji ozbiljna emocija i s njene strane. Ljudi! Ali ti kad se 666 puta dovedeš u situaciju... Ote se plaže, stari kupače, kuće vam moji! Neka, niću, koga voli kurac. Ti kad se 666 puta dovedeš u situaciju da tebi srce bude jače od razuma i kad ti vidiš da nakon 666 puta to jednostavno, nažalost, opet kažem, nažalost, ako sam njima želio zlo i njihovoj vezi želim i sam sebi i svojoj kući svima, ne ide. Nakon 666 puta, šta hoće, 667 put, opet treba da slušamo srce. Ajde jednom da poslušamo razum, da vidimo ishod. Hvala ti, Zola. To je moje mišljenje. Upravo je Zola, apsolutno sa svim što je rekao, to što oni njaču i uaču. I ne znam šta Dalila imaš protiv mene, non stop nešto me prozivaš i govoriš ovo ono, ja pričam iskreno, jebote. Neće svađati s Zola je od riječi do riječi, sve od početka do kraja, što je rekao, bio apsolutno u pravu. I u ovom klipu koji ste vidjeli, nisu bipovali mene 2-3 puta, nego nju. Ja sam u klipu koji je jučer pušten došao nakon razgovora za stolom. Ja ću izluditi stolom. Evo, ja bi te zamolila, ako me poštuješ, kako kažeš da želiš korektan odnos, da me više ne komentarišeš na te načine, jer ja ne mogu tebe da slušam kako konstantno tražiš krivca u meni. Ona bipovana, ja nisam. Ona više psovala, ja nisam. Stani iza sebe jednom u životu i reci, jeste, pogriješio sam, ja sam kriv, to je to. Nemoj balansirati. On je to milion puta rekao. Ja nemoj balansirati više. Ja sam milion puta bio neko ko se ustane Ivana za ovim stolom i ko kaže, i jučer i prekjučer, ja sam kriv. Ona je bila milion puta. Da li je ona nesvjesna svoje nesvjesti? Da je ona ustala ovdje hiljadu puta za stolom kao i jučer rekla, ja nikom ništa loše nisam napravila, ja za ništa nisam kriv. Ma šta tebe interesuje, šta stani sam ja za druge rekla? A stani da završim. Bitno je šta pričam za tebe. Dovešće me opet uludilo. Ne, nema potrebe. Ne, vidi, neko ko kaže da te voli, a vidi da ti gubiš samo kontrolu. Da ti nemaš samo kontrolu, da ti više nisi psihički stabilan. Koliko se to zahtjeva, on nije psihički, razumeš? A niko ne gleda ni on, ni njegovi ti drugovi, ni niko. Kako je žena? Ja sam žena! Razumiješ, Ivana? Mnogo loše stvari si mi uradio ovdje. Pa krenuš i taj utorak koji se u širokom luku zaobilazi da se komentariše. Evo, stani. Zašto sam ja došla u to stanje? A stani da minut nešto kaže, razbit ću ti stol o glavu. Vidiš? Evo, vidim. Viš? Nema vidim. Potrebe, okej. Okay. Vidim. To ja vidim. Ti toko mi zaganje kao pecneš. Jesi žena? Nemoj dovesti sebe i mene, sinoć, u onu situaciju koju si dovela. Ako si žena. Ako si žena, a ja ti dođem u izolaciju, nakon što kažem ovdje da trebamo razgovarati kao normalni ljudi, nemoj me dovesti u situaciju da te uvrijedim i da lupam glavom u stol. Ako si žena, a ja muškarac, ako vidim da ti je teško da se vrtiš po krevetu, da grliš medvjeda, ali ne možeš mene zagrliti, da prebaciš ruku na moj krevet i tog meni, ako te ulovim za ruku, nemoj odreagirati, nemoj opsovati, nemoj odreagirati kako odreagiraš. Nemoj me dovoditi u mnoge situacije ako si žena, ako kažeš da me voliš, ako vidiš da nemam samo kontrolu, da sam gotov, da sam loš i po tebe i po mene ako si takva. Budi mekana, budi ženstvena, budi pristojna, balansiraj, reci. Budi ti inicijator nečeg normalnog. Yep. Hvala ti, Filipe, moramo na reklame, moramo i nastavit ćemo. Koliko u meni snage tražite. Koliko u meni snage tražite. Pička li vam materina ona ofucana, odvratna. Budi ti ovo, budi ti ono, pa budite vi nešto. Jebe vam.